Dr. Figur šifra za zdrav život. 505. Dr. Figur šifra za zdrav život. Prva petica. Šta znači prva petica? Pet obroka dnevno. Doručak. Užina voćka. Ručak. Užina voćka. Večera. Dva sata posle obroka se ne ide na spavanje. Prva petica znači sledeće stvari. Izbegavamo one četiri bele smrti o kojima stalo priča. Znači, prva petica je i izbegavamo proste šećere, čokolade, bombone, slatkiše. Izbegavamo mnogo slanu hranu, nećemo jesti bez soli. Manje soli po mogućstvu, morska može i obična. Pola kafene kašice do kašice soli dnevno. To je. Zatim, pod tri, izbegamo masnu hranu, masna mesa, masne mlečne proizvode. Mi jedemo sve sa manje posto masti. I četvrta stvar, izbegamo belo brašno i proizvod belo brašna. Peta stvar u prvoj petici je, izbegamo alkohol. Sem jedno do dve čaše crnog vina koji preporučujem. Nula u šifri. Cigarete nikako. Posljedna petica u šifri je 5 km dnevno šetnje. Koja šetnja? Prilikom šetnje treba da ostavite malo oštrije disanje i malo ubrzani srčni rad. Ako prilikom šetnje ne može da dišete, hoće srce da mi iskoči, stanite. Ako prilikom šetnje non stop može da pričite, kao ja sada, malo lakša šetnja, znači malo brže. Rekao sam, kako? Dostajte malo oštrije disanje, malo ubrzani srčni rad. To je šetnja u zoni zdravlja. 5.05. I pored toga, još 2 do 2,5 litra tečnosti dnevno. Koja tečnost? Trebamo izbjegavati tečnosti koje su slane, slatke, masne i gazirane. Pa koje tečnosti unosimo? Tu spada voda, u stvari 2 do 2,5 litra tečnosti unosimo. Ali koja tečnost? Znači, vode je litra do litra i po. Ali pored vode, tu spada i taj manje masan jogurt koji popijete. Tu spada to jedno od dve čaše crnog vina koje sam rekao. Tu spadaju i sokovi koje vi nacedite. Ili imate već da kupite sokove koji su bez vode i bez šećera. Znači, ne koncentrovani voćni sok od nečega, nego samo sok koji je ceđen. Nema dodatka vode, nema dodatka šećera. To su baš zdravi sokovi. Tu spada i ta supa koju pojedete, koja je manje masna. Sve to spada u 2,5 litra tečnosti. Moje preporuke su preporuke za zdrav život zdravih ljudi koji žele da se čuvaju i unaprede svoje zdravlje. Za bolesne ljude, ovo nije preporuka za bolesne ljude, koji moraju da prate određena pravila koji su propisana od strana doktora, nutricioniste ili neke treće osobe koja je kompetentna za to. Znači, ovo je preporuka samo za zdrave ljude, što znači zdrav čovjek sebi treba da da oduške. A nekad i kad nije slavi, kad nije rođendan ili ništa, nego vam se mnogo jede čokolada, pojedite čokoladu. Nemojte 300 grama, pojedite manje. Suštine zdravog života da niste robovi. Ako robuješ nečem, onda već to nije zdravo. Znate? Jedino, opet kažem, napominjem, ovo su preporuke za zdrave ljude. Hvala vama.